sada kad... Gdje ste, ljudi, šta se radi, jeste dobro? Evo, petak. Friday day. Evo, idem da pokupim Duleta, da odemo do nekog lokala koji je u našem vlasništvu već dugo, ali bio je pod zakupom. Ja nisam bio u tom prostoru preko 10 godina. Verujte mi da sam zaboravio kako izgleda unutra i kakav je raspored, u kakvom je stanju, da vidimo prosto i da vidimo šta činiti dalje s tim. Treba da se renovira, treba da se sredi to sve, da vidimo koje namjeni da ga privedemo, kako se već to kaže. Da li ćemo ga izdati dalje, da li ćemo mi raditi neki biznis. Tako da evo, Dule je na šišanju kod Brka. Idem ja da se ošišam, da iskoristim gužu i onda idemo do tog lokala. A, kakva je frizura? Zajebam se, nisam se ni ošišao. To jest, morao sam nešto da idem hitno kući, onda jebi ga, izgubio sam termin. Ali evo, sad je već 7 sati, pa ćemo da pokušamo sad, odemo ja Dule od tog lokala. Inače, bio sam na treningu i znate ono kad gradite nešto i radite danima, mjesecima na nekoj stvari ili na više stvari i ništa se ne dešava, ništa se ne dešava, ništa se ne dešava i samo odjednom se sklope sve kockice i dobijete par poziva gdje se to sve podigne na mnogo viši nivo. E, to se desilo danas. Dule, nema pojma o tome, neću ništa ni da mu pričam. E, znaš šta se desilo sad? Šta se desilo? Brate, ja mislim da sam izgubio ključ od auta. Sad sam tražio Vukanu ključ, znači video sam vas i krenuo sam da mu tražim ključ, da mu dam ključ. Nema ključa. I ne treba ti. I onako mu je opet ispražnjen akumulator. Hoće neko da kupi Astro? 3000 evra. Ako da. Neko evo, stvarno Dule hoće, prodaje ozbiljno. Astro 3000. Pa će i sa 2700. 2700 i da se dogovorimo. I reklamu. Da, dobit će ti reklamu. Izgustuje ono... 3000, vidi, dobiješ 3000 istorije od mene, vrati. To dobar deal. I od mene. I od sad. Od mene dva. Uiš. Eto ti. Dobro, ostavio si kontakt. Ako mu se baš digne, ti izlazi nekako. Da. Realno dobro fazan za kontakt. Jest. Jest. Viš onda gdje fali prozor. Da. Eto, je loka. Jel. Kakav crack house to, šta je ovo? Ne znam na koji je pina. Značiš kakav je ulaz? Bila je gig banka neka. Gig banka. Uš je pina. Izvolite, vrate. Izvolite u salon. Zato ovo. A, zipa gilja. Čekaj da ti ende... Zip. Znači, dobrodošli. Šta, i sad, hoćemo da snimimo ovo ja i Dule, pa da čujemo vaše ideje zašto je najidealniji ovaj lokal. Šta biste vi napravili ovdje ili da li bi ga izdali ili da li bi vi radili neki biznis ovdje i koji biznis. Evo, vidite kako izgleda ulaz, znači ono fancy, kao neki hotel, kad bi sredio neka svetla, vidi ovo sve kao ono, old school, brate, 90. Da, baš old school, 90. Biznis. Bili smo u cashu, ali više nismo, to je taj. Ajde, ja. Ajde, da vidimo. I ja sam ovdje prvi put, tako da... Brate, ne pamtim kad sam je baš više gledala. Ova žuta, ona. Inače, bila je teretana ovdje. Dugo, ono, posljednjih par godina je slabo radila, ali... Eto, zato ove slike. Znači, to nije ostalo od... Vidiš kao lanac ishrane. Da. Znači, najgore je da jedeš... Ne, piramida, da, viš od ulja, pa dalje, ono, kao... Isuseti. Da, da. Šta ide lubenica, vidiš kao lubenica, vrat. A da, tu je ona srednja, evo vrata, znači fancy, ulaziš ovdje, to je znači neke bile kancelarije, ti kapiram uđeš ovdje, to je bila recepcija, pa dobar dan gospodine, kod koga ste krenuli, kojim poslom, hoćete kređu, hoćete ovo, hoćete ono. E, ajde, krenemo od ovog dijela. Ovdje je vjerojatno bila posle recepcije tu kao za ključe, već to je ostalo tako, oni su izašli, ostalo je, šta je ostalo, je ovdje slomljeno, ovaj prozor, šta se tu desilo, pitaj Boga. Juš šta? Aha, u srcu si ja. Sviš, kuhinja. Malu haosu. Pa, bolje nego u mojem studiju. Da. Okej. Okay. Idemo dalje. Dobra, dobra. E, ovdje su bile slačionice. Viš koliki je, u stvari, čudan je raspored za sad ovo što si vidio. Da. Ali veliki prostor, da? Da, radi sve. Ne radi. Ne znam što je sa strujom. Možda su negdje osigurači. A vidiš kako ovdje imaju katance. Pa da, zato što su tu bile slačionice, znaš, pa su kao se... Šta misliš ako u nekom od ovih ostalo neki keš, nešto? Pa ostale su patike. Prigače i patike. To, čekaj, ovdje im dobro, ajde sve. Eto, ovdje vidiš ostavice, neka stvar. Ostalo je svašta, kažem, nemam pojma. Čovjek je izašao iz lokala pre mjesec, dva, tri.
to je to. Ostalo šta je ostalo. Da vidimo li ima neke dobre gilje, ima neki evo šamponi, nešto. Pa ima svašta, ne znam da li se treba pozvati ljudi za ima da li će to da, da uzima. I vidiš ovdje ostale neke jakne, neke trenerke. U ovo jakne je skupo. Da. Šalim se. Može se izaći. Ima neki ključaj, naći ćemo. A zašto svuda ima ovoliko ovih kao... Pa dobro čovjek. Ikona. I ovaj... Mislim, ne znam ko je to postavlja, ali... Za novi kuru da... Da ne vozim to. Evo vidi ima Ferrari ovdje dres. Vidiš. Ali malo je... Malo mi je fuj, pa ne bi baš da pipa. Ništa, to je, znači ovo je, kad se uđe lokal, levo prostorija. Ne, vidiš ovdje mi još patika. E, vidi sad, ule, šta je moja ideja? Moja ideja je da ovo je idealan prostor za neki, za neke manje apartmane za izdavanje, pošto u Kraljevu deficit toga, znači nemaš nigde da, da se smestiš ono na dan, dva, tri, na ono, stan na dan i te gluposti, da ti budu, budu taj fazan tih manjih kao apartmančića, da? Da. Ne mora čak i da ima kuhinju, ali da imaš ono frižider i to, kuhinju, neki... da možda se prespava, kupatilo i tako dalje. Vidi, ovo je po mom mišljenju nekako dobro za neki kao motel fazan. Pa da, motel, ne motel, to se zove ili hostel varijanta. Da, da. Vidite koliko je potrebno u Kraljevu ili klasično apartman, razumeš, da bude malo luksuznije. E, to je taj deo tu, e sad će još vidiš ovamo, ovdje ima više. Više, evo, to se ovdje neko gledalo, tu ima kao izlaz na terasu, to je nepotrebljeno na terasu. Ovdje ne znam šta je bilo, vjerojatno je bila kuhinja kad je bila banka, ono, ik i tu, ono, za kafe, za čajeve, za zajebanciju, pretpostavljeno. Ima viš pad, ima dole odlut. Ovdje je prostorija. E, viš, to je prva, je bilo sanaca. Vjerojatno su ovdje po stranu, tu neki fitness, nešto. Ne znam, istezanje. Vidiš ovdje kako, koliki je prostor. Znači, može najlaganije da se naprave jedna lepa apartman ili dva, ono, da? Da. A? Bukvalno može da se preradi u dve sobe. Pa i ne mora. Pa i ne mora. Može da bude jedna... Znači, jedna u dve sobe, iako je... Znaš šta vam da samo muči? Ne znam da li je zvodljivo da se mokri čvor napravi svuda, da se napravi, ono, normalan toalet svuda. Da li bi onda morao se malo podigne pod i sve to, pa da, da bi te cene prošle, ne znam kako to je, stavno, slabo se ne razumem to. Pa vidiš kako mi je stanju sve ovo, kao da, kao u Pripjatu, znači Černobil, ono napuštanje, evakuacija, kao kupiš šta pre možeš i imaš pola sata, uzmeš najvrednije i izlazi. A kažem, bila je teretana, vidiš ovo što su razmontirali, neki sprave što su bile, ovdje su vjerovali, ovdje je vjerovali iza neka struja, neki razvodne komare, nešto za celu stranu. Ali evo ti ovdje vidiš, može ovdje se napravi manja soba, bukvalno ovo može se pregradi, da se ovdje stavi zid, tako, i ovo bude još jedna soba tu. Maš, u ovaj ovdje zakrivljeni zid mi je nekako idealan za neki džakuzi. Pa dobro, ne znam, ne znam da li je izvodljivo to sve, ono sad pričamo kao maša nešto, ali, znaš, ovo je super i za kancelarije kad bi se sredilo, ali, gledaš šta možeš najbolje da umočiš. E, vidiš, ovdje je ta najveća prostorija. Uje, vidi, ovdje ima još jedan malo. Da, tu ima isto. Ove su stubove, ovo sve može se pregradi. I ovdje imaš kao jednu sobu. Ovdje napriš drugu, ovdje valjda ulazi, možda podeliš na dva mokra čvora, da? Da ovo kao bude hodnik. I ovdje kao pregradiš i tu su dva mokra čvora. To jest, kupatila. I ovdje imaš jednu sobu, ovdje imaš drugu sobu. Kako se to čini tebi? Čini mi se solidno. A vidiš što su ostale cvala? Ma da, nešto da vrati. Šta je, sprave neke, a? Polu. Da. A ovo, brate, šta? Te, vidi, ovdje samo treba 3 dana da se izbaci. Smeće. Znači da se sve ovo izbaci. Treba zameniti ovu stolariju, ovo je više prehristanje, upotrebljivo, izlomljeno, znači to sve treba razbiti, zameniti, zloviti. Sve je to posao, ne može ništa. Viš ovdje je park. Šta kažeš? Park je vamo, brat. Da, da, da. Dole pijace. Vidim, e. Imamo novogodišnje jako. Znači ovdje kao, kažem, još jedna soba. I ovdje mislim da su bili WC. Da, jesu. Vidiš, evo da mokre čuvare tu. Jedan, drugi. Peć neka. Ovo zdiva, brati. Evo, bojler tu bio, brate, ne znam da li imao tuš, da li nije, kakva je situacija bila. A može ovdje da se izađe? Trebalo bi da može. Čekaj. Opa.
Pogledaj ti koliko smeća, brate, da li odavde, da li bacaju od odnosi. Terasa grni. Kapiram da komšija dozgo ono roknu šta im ne treba. Aj reci brate, a stvarno reci iskreno, pričao sam ti. Pa, ovdje bi u BG-u bilo zlato da se otvori tipa kafeterija, razumeš, najjača ovdje na svijetu. Nije, nije, vidiš gde je, vidiš gde se nalazi u gradu, nije, nemaš da, parking, nemaš ništa. Ovdje nemaš parking, nemaš ništa. Učio se penje ovdje za učenje. Niko živi, da. Znaš šta, ovdje je za neke učionice, za neke kao ono, za engleski, za IT, kao za predavanja, ne znam, da imaju rad, znaš, kao ili za onaj working hub i da imaš za sastanke, ne znam, tako mi nešto pada na pamet. Te terase ogromne. Terase ogromne terase. Terase super, samo je sranje, kažeš, to bacaju šljam, da, treba da čistiti. Da, ili da se naprave tipa nastrešnica. Pa da, da se one tende kada stavim. Da. Mislim da to nije problem. Vidi, ovdje ima rešo. I crevo i otvarač. Jebote, nevjerovatno. Fuj, brate, znači, lampa neko za šta. Šta, šta god im je smetalo, oni su grunuli na, na terasu. Da. Evo ga i nož, nožekalj. Ja, to je gore neko bacio, brate. Se gađa neko. Ja, vidi ovdje koliko je ova sranja terasa. Da. Ne upotrebljiva. Da, da, da. Ovo je tamo, drugi, to su drugi lokali, ne znam šta je, više prazno je ovdje sve. Da, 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 da. Ali ovdje je baš, ovo je baš upotrebljivo. Da. I ne treba čak ni mnogo da se sredi. Vidiš, nije toliko loše stanje. Ovaj prostor je iskreno idealan za neku IT kompaniju. Da, da, da. Za nekoga da, ko radi tipa 3D dizajn, imaju, pazi, specijalni efekti. Da, imaju zonu. Ono i chill zonu, i da, kuhinju, da, i sve, brate, da imaju. Da. Samo više stolarija ovo, brate, sve treba izbiti i zameniti. Da, ovo je bukvalno idealno za neku IT kompaniju ili neki filmski studio, nešto. Da. Ule, mnogo. Znaš da programiraš? Pa i ne baš, ali mogu da ti isprogramiram nešto. Čekajmo šta ovdje. Isprogramiram neki batin. A vidiš ovo, pogledajte za bolecu terasa. Da. Imamo i radijator od sada. Imaš pa oči. Četke, radijatori. Smeća, i smeća. Smeća tonu, brate. Da, vidiš, ovo je bre, ovo je pijaca ovdje. Da, da, da. Da, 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 BG pijaca, bre, da, da. Ništa, ako neko ima ideju šta ovo možda bude ili mu treba, mi ćemo adaptirati, renovirati, ali treba dobar zakupac ili dobra ideja, pišite ideju. Koliko je para za zakup? Brate, ne mogu ni da lupim pare za zakup, jer u ovom stanju ovakvom je taj zakup ono realno smešan. 3-4 glave, brate, 5, šta ko, pa šta da naplatiš, brate, šta? Jer taj mora sve da renovira, a onda, u suštini da bi ti nekom renovirao, onda treba da dođe neki ozbiljan zakupac koji će biti tu dugo i onda ima logike, ovdje treba, pazi, samo da ga, da ga središ, da zameniš stolariju, te stvari, znači treba ti 10-15.000 eura, brate. Samo za stolariju ti treba sigurno 20. Pa da, kome ti to naplatiti, znači ako, onda ti mora središ tip top, pa da kažeš, e, ovo je 2000 eura. Da. Tako da. Ali zamisli samo. Tako da je najbolje, ako ga sređuješ već i daješ tolike pare, da onda radiš ti neki biznis, ono što sam ti pričao, da ili da budu apartmani ili da nešto bude. Da. Ali zamisli samo kao da od ovog svega napraviš ono jedan ultra... Puginu. Napraviš jedan ultra jak stan, brate. To je bila ideja nam isto. Može. Super, može. Malo je čudno sve, ali... Može. Šta, da. Brutalno stan da se napravi. Kakve su ovo tekti? O, brate. Nemoj. Nemoj, brate. E, a sad vidiš. Radijator Kraljevo, mehanizam, kvarc. Vidi, radi, brati. Hladno radi. A, to sad, to dig banki, brati. A, brati. Vidi, ovdje imaju neke slike. Ima slika dosta. Ne znaš što to nisu. Ne
znam što to nisu kupili, što nisu ponovno to mislim. Je bilo ono nekog isterivanja da budu stvari, ali vjerovatno nisu znali gdje će stiti. E, vidiš tu blede, dole klinci neki što cirkaju na terasi, na zgrade, vidiš? Da, vidim. A ne vidiš kad si krataš, brate. Okej. Izvolite. Kung fu, fuck. Ne, slomiš i taj prozir tu. E, znaš šta je dobro fora još? Autoškola. Kockarnica i kladionica. Aha. Jel da? Stepo. Treba prostor. Fancy kockarnica i kladionica. Imaju kao prostor dole, pa te čekaju hostese, mole te ono kao evo ti voucher 5000, dođi ovamo, dođi s nama, vidi rulet ovde, da, vidi ovde, da, voćkice, vidi ne znam, ovde TV gleda se tekma. Bili smo tamo, ali kažu ti evo ti ovde kuhinja, znam se ti prolaziš ovde, tu su ti sve ono pozicije za sedenje, imaš televizore, imaš tamo aparate, imaš, da? Realno, sad kad razmišljam i kad pričam o tome, realno mi je nekako najlogičnije. Pa, da. I sam ulaz ti odaje ti taj neki fazon kao... Pa i jeste kazino-like, da. Vidiš. To je to. Ne treba nikom da se pomera auto, ne treba. Na šta uličim? Ovo je kritično. Ne, ali sve treba počupati, povaditi. Sve. Zameniti, pogledaj, ono, struju, sve cevi, sve. Eto, završavamo ovde ovaj klip, znači bilo je ono klasičan walkthrough, da ja vidim kako izgleda ovo, pokažem Duletu i da pomalo da promozgamo šta i kako dalje. Pozdravljam vas, živi bili, ćao.